Učesnica elite Maja Marinković u toku sinoćnjih nominacija u naletu besa vređala bivšeg dečka Marka Njošovića Janjuša, a pre toga i njegovu partnerku Aneli Ahmić. Naime, otkako je ušla u reality, ne krije animozitet prema Aneli, a sve je počelo za crnim stolom kada je prvo pomenula Jovanu Cvijanović, da bi u nastavku pomenula i par koji nije štedela. Janjuš, imali smo ovdje najgore moguće sukobe, imali smo ljubavni odnos i priznao si me kao devojku. Slažem se da je Aneli loš čovjek, ona je ober loš. To mogu ja da kažem, ne možeš ti, ti si joj partner. Mislim da to može da se reši na bezbolniji način. Verujem da je voliš, ali one reči ne opravdavam. Ne verujem da ćete se pomiriti. Poslaću Janjuša tamo gdje treba, to vam je jasno. Kazala je Maja, a Aneli se nadovezala. Ova kad god ustane ima potrebu da ljudima priča kosu. Nisam ja malo, Majo luda, a još manje mi treba potvrda od tebe. Gledaj, devojko, svoja posta, kad god nemaš kadar, ti se lepiš za nas. Muka mi je od te priče, ali ajde, bit ću fair, tereću igru u realityu, pa ću da te slušam, inače si mi u životu totalno nebitna. Potom se ukratko uključio i Marko. Niko neće sedeti sa mnom napolju, mene vi ne interesujete. Borit ću se kroz ovaj reality i neću dozvoliti sebi pad. Idem u izolaciju i hvala svima, kazao je Janjuš.